Evo jednog zanimljivog oglasa sa kupujem-prodajem. Galaxy Tab S8 5G 8 GB RAM-a i 128 GB memorije. Cena je 270 evra. Pitanje je da li je ovo stvarno dobar deal ili zamka. Kad pogledaš uporedne cene za ispravne polovnjake, sve se vrti oko 300 i više evra. Prosek iz oglasa koje sam našao je oko 330 evra. Zato 270 evra izgleda kao dobra kupovina. Ali postoji jedna stvar koja može da pojede celu zaradu. S Pen. Ovaj tablet standardno ide sa olovkom, a oglas je ne pominje. Ako olovka fali, moraš da računaš na dodatni trošak i onda ti profit brzo padne. Ako je sve kompletno ispravno, realno je da ga okreneš oko 320 evra. To je oko 50 evra bruto razlike. Kad odbiješ kurira i sitne troškove, ostaje ti oko 40 evra. Prodavac deluje korektno, član je dugo, ima pozitivne ocene i odgovara na poruke. Ali ja bih i dalje proverio 5 stvari uživo. Prvo, da li je olovka tu? Drugo, da li radi SIM i mreža? Treće, da li ekran ima mane? Četvrto, da li se normalno puni? Peto, da li je uređaj resetovan bez zaključanih naloga? Ako sve prođe, ovo je kupovina koja može brzo da se proda. A ako hoćeš sigurniju zaradu, probaj da spustiš cenu još malo.